почист на нашиот еден од најголимите наши драмски писатели и драматурзи Горан Стефановски, вечерва, утре и задутре ќе се одржат премиерните изведби на представата My Name is Горан Стефановски, моето име е Горан Стефановски, на режисерот Бранислав Мичунович, кој денеска е заедно со мене во дневикот на ТВ24. Добар ден и ви благодарам што зборувате за нашите вести и честитки за представата моето име е Горан Стефановски. Хвала вам и част ми е што могу да вам одговорим на ваше питање. Кажите ни како изгледаше создавањето на оваа представа? На позив драмског да дојдем да радим представу, одлучио сам се за један, како да кажем, моје долгогодишње осећање које проистекло из Горановог и мог долгогодишњег пријатејства и ја сам пожелио да направим једну, да саберем неколико текстова у једну представу и да бих на тај начин могао што шири захват и што више из Горановог драгоценог сценског опуса да захватим. И тако да смо направили ову представу из 7 Горанових драма, махом драма које није су изведене у драмском, јер су све његове драме које је написао изведене готово све у драмском, ово је његова кућа, и ово је мјесто које је предодређено и мјесто нашег сусрета Горановог и мог поново. Ја ову моју представу посвећујем моме пријатејству и сјећању на и потребом за још једним сусретом са њим. Ову представу посвећујем такође драмском театру и његовој слави и са осјећањем части што радим у овом позоришту. И, наравно, један од разлога је и окружење у коме ово правим, а то су бројни моји македонски пријатељи и Македонија коју ја често називам мојом другом домовином.